Шоу, кой вам убрзава пулс. Ето. Здраво, Чико. Ćao. Gdje ti, Čika? Ja, možemo počnemo? Da. Gledat ćete. Da li mrzite Ivanu Aleksić? Da spočinje, molim vas da budete mirni. Da li je vaše ime Tara Simov? Da. Da li biste voljeli da se vratite u zadrugu? Da. Zbog čega? Zbog Nenada. Samo zbog njega? Da. Da li bi vaša zarada u realitiju da ste ostali do kraja bila u iznosu glavne nagrade? Veća. Veća. Da li je tačno da će vaš bivši verenik platiti vašu kaznu od 50.000 evra? Ne, niko neće platiti moju kaznu. Da li je tačno svaki dan dobijate pretnje smrću? Da. Od koga? Od tih antifanova po društvenim mrežama. Što ja, što moja porodica, moji prijatelji. Svako ko ima bilo kakav kontakt sa mnom. To anonime pretnje ili... Pa Instagram, fake profile i to. Či preko socijalnih mreža? Da. I putem komentara. Javno. Da li volite Nenada Aleksića Ša? Da. Da možete vratite vreme, da li biste ponovo bili s Nenadom? Da. Da li ste promenili bilo šta? Da. Šta? Način ulaska u vezu. A šta je falilo tome? Razvod. Da li ste spremni na zajednički život sa Nenadom? Da. Da li istina ste bili trudni sa Nenadom? Ne. Da li planirate da imate decu sa Ša? Da. Da li mrzite Ivanu Aleksić? Ne. Da li ste kontaktirali Ivanu Aleksić nakon zadruge? Ne. Da li se ponovo vraćate u zadrugu? Ne. Dobro, test se završava, molim vas, ostanete mirni. U nastavku. Pa vratno neka podsvest je odradila svoje, s obzirom da možda zašto sam mlada i tako te stvari, to jeste moja iskrena želja, sad da li sam spremna, to je već druga stvar. Gospođice Simo, evo imamo rezultate vašeg testiranja. Niste prošli test. Imamo problem sa dva pitanja. Prvo pitanje je da li se ponovo vraćate u zadrugu. Rekli ste ne, a to nije istina. O ugovorima se ne sme razgovarati, zar ne? Aha, znači ne smete javno komentarišiti. Naravno. Dobro, a drugo pitanje je da li ste spremni za zajednički život sa Nenadom? Tu isto nešto niste sigurni. Pa vratno neka podsvest je odradila svoje, s obzirom da možda zašto sam mlada i tako te stvari, to jeste moja iskrena želja sad, da li sam spremna, to je već druga stvar. Znači, niste 100%. Pa, ja se nadam da jes. Da. Dobro. Ostalo sve ste bili iskreni, tako da hvala vam na testi, na odvojeno vremenu i na...